Ovo je restoran sa jedinstvenom uslugom, mesom koje retko gde možete da probate u Srbiji i definitivno ovo je gastronomsko iskustvo koje se pamti. Dobar dan, dobrodošli u Defero, restoran brazilskog fine dininga. Moje ime je Gojko i ja ću biti vaš domaćin danas. Možete poći za mnom. Gojko, pre nego što pređemo na priču o hrani, mene interesuje kako ste došli na ideju da otvorite ovakav restoran? Pa interesantno, pošto Balkanci su poznati kao mesna nacija, smatrali smo prosto da ovakav neki koncept bi izuzetno bio pogodan za naše tržište, jer volimo da jedemo meso, a kad se sve to sastavi sa neograničenim količinama, prosto nema greške. Primijetio sam da imaš i drugačiju uniformu od konobara ovde u restoranu. Malo je drugačija, samo moja, bela boja ti govori da sam radio na kruzerima, radio sam preko 10 godina na prekookeanskim kruzerima kao senior menadžer i eto, rešio sam deo svog iskustva da prenesem ovde u Srbiju i da napravimo neku lepu priču vršcu. Kao što vidiš, sam objekat je prepun umetničkih dela i dobar deo njih su dela francuskog umetnika Nikolasa Bouvea. On je radio za naš objekat sve u metalu i otuda i sam naziv je došao Defero, jer Defero na portugalskom znači gvožđe. Ovde isto jedan od interesantnijih detalja, na samom ulazu ima stalak za kišobrane koji je isto delo od Bouvea, naravno od gvožđe. Znam da jedva čekate da pređemo na priču o hrani, ali mi ne možemo da ne spomenemo i vina u ovom restoranu. Što se tiče samih vina, i vidiš sam da ih imamo jako mnogo u samom restoranu, mi smo direktni uvoznici familije Castagnedi iz Kaje, iz Toskane i Verone. Rekao bih da smo možda jedini u Srbiji koji držimo velike formate vina, 12 lice. Imamo vina od 0,75 do 12 litara. Mislim da bi ta jedna bilo dosta, a u to ime, ajde da sipam jednu čašu. Gojko, da nazdravimo pa da pređemo na hranu. Pa definitivno, ali moraš da probaš moje omiljeno vino Fratello Nero per Siempre. A nisam primetio u našim restoranima da imaju takav enomat. Pa i ovo ti je jedan isto izuzetno redak komad opreme, enomat. Ako uđeš na enomapu sveta, vidjet ćeš da je jedan od retkih na Balkanu baš u Vršcu. Naredni do nas je u Pešti. Izuzetno zanimljiva mašina. Dakle, ova mašina čuva vino na određenoj temperaturi, je li tako? Pa da, za ljude koji se ne razumeju toliko, sam enomat održava vino na posebnoj temperaturi koja pogoduje za duži životni vek vina. Ona uvek toči vino na istoj mililitraži. Znači, daje nam ono opcije da točimo i različite, ali mi koristimo u samom objektu samo 150 mililitara. Baš za tebe jedna čaša. E pa, živeli Gojko. Živeli, dobrodošli. Za početak ćemo krenuti od hladnog stola, gde se nalazi preko 40 različitih salata i jela, o kojima će nam više reći Gojko. Sam koncept restorana se zasniva na hladnom stolu gde imate selekciju preko 40 različitih salata i sušija i rodiziju konceptu o kojem ćemo kasnije pričati, a za početak da vidimo šta sve ima na hladnom stolu. Hoćemo da krenemo od ove juneće salate, Gojko. Pa to je definitivno moja omiljena. Odmah si ubo, pa gde treba. Ovo je definitivno jedna od, po meni, najboljih salata. Sama kuvana junetina, skinuta sa kosti, mešana sa lukom i krastavcima, zaista nešto fenomenalno. A ovde imamo Waldorf salatu, ona je mešavina celera, brusnice i zelene jabuke, zaista osvežavajuće i pravi dodatak u sočno meso. Ovde recimo imamo salatu krastavac luk mirođija, zatim tajlandsku juneću salatu, pileću azijsku, a ovde moramo da se zaustavimo. Ovo je pikantna salata kalamari, ona je vrlo popularna i imamo jako lep odziv gostiju za ovu salatu. Nastavljamo dalje sa rižom sa povrćem, cauliflower salatu, riža sa lignjama, recimo, koja meni ide sjajno kao dodatak uz jako crveno meso, nezaobilazno grilovano povrće i jedna od mojih omiljenih salata, cvekla. Iako dosta ljudi nisu ljubitelji cvekle, ova cvekla je zaista sjajna i osvežavajuća i definitivno moj prvi izbor. Stigli smo i do selekcije sireva, ovde imate i veliki parmezan sa kojim se sami služite.
nezaobilazno pršuta, ja ipak volim konkretno nešto za predjelo, a ona je sečena na našoj Berkelovoj mašini koja je jedna od 100 u svetu. Sad smo stigli i do azijskog dela restorana, tačnije do samog sušija, jer jedno od najčešćih pitanja sa kojima se susrećemo, zašto suši u brazilskom restoranu? Japanci kao najjača dijaspora u Brazilu, kojih ima preko 2 miliona, jednostavno su svojim brojem iziskivali da i azijski deo postane deo tradicionalnih brazilskih restorana. I otuda i sam suši u brazilskom restoranu, za koji je konkretno kod nas zaslužen moj kolega Speedy Gonzalez. On je radio sa mnom na brodu preko 10 godina, u Osaki u Japanu je učio da sprema suši i tamo je stekao zvanje suši majstora. On svakodnevno kod nas pravi svež suši i na 2 sata suši po njegovim instrukcijama ne bi smeo da stoji duže od 2 sata na samom stolu. Zamolio bih vas da se opustite i uživate u predjelu dok pravi spektakl tek dolazi. Uzet ćemo i malo ove salate od cvekle. Šta imamo ovde? Ovo je salata cvekla i... Da, cvekla, kiseli kastavac, crveni luk i majonez. A posle ću vam reći zašto služe male hvataljke u ovakvom restoranu. Nakon što smo završili sa hladnim stolom, dolazi famozni koncept rodizio, gde će naše kolege izaći iz kuhinje, predstaviti vam meso koje je trenutno na maču i seći vam direktno u tanjer. Poenta samog koncepta je da se pobegne od a la karta i da ste vi upravo tih sami koji kreirate svoj obrok. Hajde da pođemo u kuhinju da vidimo kako se sve to sprema. Požuri! Ćao ljudi, srećan rad! Ćao, ćao! Kao jedni od najvećih potrošača ananasa u državi, definitivno možemo da kažemo da ananas ide sjajno u kombinaciji sa mesom, a i posle mesa. Znači, ananas isto ide tamo na roštilj, na grill. Da, treba da se nalačeve i da na roštilj. I ovo je taj moj čuveni kolega Speedy Gonzalez, naš famozni suši majstor. On je u Osaki u Japanu učio da pravi suši i definitivno izučio sve tajne zanate. Sjajno. And Speedy, what we have here? I will show you how to make a simple nigiri. Aha, what's that? It's a meat of salmon sliced with rice underneath. Just put wasabi on it and take the small amount of rice, put it in here, flip it up, and you will have your perfect nigiri. Tu imamo pikanja, ovo su leđa od bika, od Black Angusa. Evo sad imate priliku da vidite samo srce brazilskog restorana, čuveni churrasco i kolegu Vesu kako nabija pačetinu. Za nekih recimo pola sata imat ćete priliku da probate sveže ispečeno. I evo naša pikanja je spremna. A šta nam je ovo pored? Ovo su rebra. Ovo je svinjski vrat u marinadi. I krilca, batac. Krilca imamo pikantna krilca, teleći but, kobasica, pačije grudi. Sada konačno kreće spektakl, krećemo sa jednim od mačeva, sledi pikanje.
Dobar dan, dobrodošli. Ovo je pikanja, leđe od bika, Black Angus je u pitanju. Da li može? Naravno. Hvataljka, gospodine. Za ovo služi hvataljka, što smo pričali. Može još jedno. Ovo je meso, čovječe. Evo mene opet. Da li može? Teleći but. Teleći but je u pitanju. Može, naravno. Može hvataljka, gospodine. Da li želite ovakav deo ili rešiji? Još sjajno. Teleći but se ne odbija. Tako je. Može još jedan parče. Još jedno onako tanje kao i ovo. Sjajno. A Miloše, imam jedno pitanje. Reci mi, vezano za ovaj ovdje detalj. Ovo nije podmetan, je tako? Zeleno je da vam sja obilazi non stop, a kad želite pauzu ili kad ste gotovi, okrenete crveno i ja više ne dolazim. Pre nego što krenete, tačnije ne mogu da vas pustim da krenete, pre nego što posjetite mog ljubimca, definitivno za mene jedna od najlepših stvari u samom restoranu, to je ovaj kafe aparat italijanske firme Elektra, ručno rađeni. Doneli smo opet nešto posebno u Vršac. On je broj 17 od 72 koliko ih ima na planeti. Ljudi bi rekli Rolls Royce u svetu kafe aparata i definitivno nešto što treba da probate. Pa Luka, uz ovu kaficu da ti se zahvalim što si bio naš gost danas. Hvala i tebi. A svim tvojim gledalcima da ih pozovem da dođu kod nas i da uživaju sa nama u deferu. Hvala ti. Nema plinske ploče, nema električne ploče, sve je na tradicionalan način. Vidite kako krska.